Imao sam, gospodine Orliću, dobru volju da preskočim, ali ne možete, to je jače od vas, ja mislim da bi na uši progovorili. Da vam usta neko zalepi, vi bi na uši progovorili. Ja mogu da zahvalim ovome što danas vodi zemlju za mnogo toga, a za ništa dobro. Jer razmere apokalipse koje je Vučić i bratija ostavila iza njega, to ćemo tek da izučavamo u danima koji dolaze posle toga. Taj stepen razora, to će se izučavati jednog dana na prestižnim pravim svetskim univerzitetima, kako je jedan državnik pod znacima navoda razmontirao sobstvenu zemlju. To će se, gospodine Orliću, izučavati, tek će se izučavati. Niko od nas ovde nema pravi uvid u to šta ste vi s ovom državom uradili. A da ste je razolirili, razvalili, to svi vidimo. To nije sporno. Ali stepene razmera, stepene apokalipse u koje ste nas svi uvukli, i da li uopšte postoji mogućnost za oporavak ovog društva nakon vaše vladavine, to će se jednog dana izučavati. Vidite, ministre, nisu u stanju da sede i da slušaju i domuđavaju se to sve vreme. Uozbiljite malo situaciju, posebno s te vaše desne strane.